Čije je pravo na potomstvo, kako jedan papir menja život desetinama žena, muškaraca i roditelja i sliku neke buduće demografije stanovništva. O toj temi razgovaram sa Tijanom Prezrenac Nedeljković i Danijelom Jakšić, ženama koje su ličnim pričama stale rame uz rame sa Anom Mladenović-Marković. Dobar dan, dame, dobrodošle u 150. Dobar dan. Imamo Anu Mladenović-Marković na vezi. Ona nam se uključuje putem Vibera, pa bih vas zamolio da, ako nemate ništa protiv, da prvo čujemo njenu priču s obzirom da je istorijski trenutak u pitanju. Njena borba je trajala pune tri godine, ali se završila, kao što sam već rekao, istorijskim rešenjem. Ana Mladenović-Marković sa pokojnim suprugom zaveštala embrione, a nakon njegove smrti sud je presudio da oni više nisu njeni, već da se daju klinici na spaljivanje prema važećim zakonima o biopotpomognutoj oplodnji. Nakon duge borbe stigla je nova presuda i otvorena su vrata drugačijoj pravnoj delatnosti u sistemu VTO. Ana Mladenović-Marković je, kao što sam najavio, već sa nama na Viberu. Ana, dobar dan. Čestitam na novoj šansi posle toliko vremena borbe i čekanja. Hvala. Šta se dešava sada? Da li imate pravo na VTO ukoliko to poželite? Prvo, hvala vam. Drugo, imam pravo, ali ne u ovoj zemlji. Naime, zakon je još uvek takav, nadajmo se da će se promeniti i da će neke druge ove žene moći to da urade ovde. Ja i nisam tražila do duše da uradim to ovde. Ja sam molila da mi se dozvoli da izvezem prvenstveno svoje embrione i da ih čuvam na drugom mestu. Pa kad dođe moment, tako dođe taj moment i da ih iskoristim. Ja imam pravo da ih iskoristim, ako mi zdravstveno stanje naravno to dozvoli, ali ne ovde, nego u inostranstvu. Kakav ste odgovor dobili od klinike? Jel imate neku informaciju od njih? Sa klinikom ja nisam u kontaktu. Sa klinikom je u kontaktu moj advokat. Ja sam razumela da je sad stvar papirologije, da se čeka neka povratnica koja ide ponovo u sud. Oni su valjda dobili juče presud ili tako nešto, ali svake formalnosti su u pitanju. Od njih očekujem da mi daju sertifikat o ispravnosti embriona. Mislim da su oni čuvani na pravi način, da su valjani. I da to prevedem i onda da kontaktiram kliniku u inostranstvu gde ih izvozim i da te embrione prebacim tamo. Dozvolit ćete mi na trenutak samo da primetim promenu boje glasa i raspoloženja u odnosu na ono kada ste razgovarali sa mnom u studiju 150 minuta. Jako mi je drago zbog toga. Hvala. Recite mi, šta za vas znači ova presuda? Ne samo za vas lično, naravno i za vas lično pre svega, ali šta za vas znači u smislu da li će se sada ova vaša borba i ova presuda odraziti na neke druge slučajeve sa kojima ste i lično upoznati? Pa ja se iskreno nadam, da vam kažem. Meni je donela jedno veliko olakšanje, jedan ogroman teret sam skinula sa grudi. Onaj osjećaj kao da možete da se uspravite da hodate. Imala sam veliku brigu, veliku moru, nesanice. A nadam se iskreno, se nadam da će drugim ženama značiti i znam da ulaze sad u sudske procese. Ja sam svima sa kojima sam u kontaktu poslala svoju presudu i iskreno se nadam da će se ostvariti kao majke. Meni bi to značilo mnogo. Ja iskreno da vam kažem, evo sada kada slušam naš razgovor, a pomno pratim to što pričate, iskreno da vam kažem, mislim da bi nam svima bilo drago da se ostvarite kao majka nakon svega ovoga što ste prošli. Da li imate možda neki savjet za žene, muškarce, parove koji prolaze kroz ovu situaciju ili za neke buduće slučajeve koji će se naći u nekom nebranom grožju, ako mogu tako da kažem? O njima i govorim. Da li ću se ja ostvariti po drugi put? Ja sam već majka i ja sam u tom smislu ispunjena. Emotivno sam ispunjena. Imam divnu devojčicu koju obožavam i ja sam ispunjena. Ja se nadam da će druge, Tijana, Kristina, Danijela, Ivana, Jelena, da će one, Marijana, da će one uspjeti. Zbog njih bi mi bilo pre svega drago. Naravno, voljela bi da ja mogu svojoj ćerki da priuštim sina, brata ili sestru. A savjet za sve njih je da ne odustaju. Prosto, ja se nadam da će se zakon i menjati. Tijana je baš onako odlučna u tome da se bori i mi ćemo je svi podržati. Nisam sigurna koliko su ljudi koji odlučuju u tome raspoloženi da se bave time, ali trudit ćemo se da se zakon promeni. Ali čak i ako se zakon ne promeni, postoji put, postoji nada. I ja se iskreno nadam da će oni ovu presudu koja je donesena iskoristiti na najbolji mogući način za sebe i za svoje.
znači da se izbore za svoje pravo, da potražuju svoje embrione. Ne samo žene, mi imamo tu i maškarce, imamo i majke koji potražuju semene ćelije koji su im zaveštali njihovi sinovi koji su prerano preminuli. Znači, nadam se da će moći da iskoristi, jer ako to važi za mene, moralo bi da važi i za druge. Ana, hvala vam najljepše. Čestitam još jedan put. I hvala vam najljepše na vremenu koje ste izdvojili za 150 minuta. Hvala vam. Mi ćemo nastaviti razgovor. Tijena, Danijela, ajte ovako, da počnem zapravo od Tijene. Kada smo se videli poslednji put, rekli ste mi da imate još godinu dana borbe koja je pred vama. U Aninom slučaju znamo da je presuda obarana više puta. Dokle se stiglo sa vašim slučajem? Pre nego što pređemo na moju priču, ja bih samo htela da iskoristim priliku ovu da izjavim saučešće porodici Danki Ilić, pa nekog ceo dan mi bit će mi obojen time. Moja srećna vest je ta da, kad smo se videli prošle godine, meni je isteklo čuvanje mojih embriona i mi smo se, ja i klinika smo se zajedno upustili u sudski postupak da bi se zajedno izborili za moje embrione, jer je najveću prepreku sam, nažalost, imala od nadležnih institucija. Ono što smo ja i Ana uradile, pa i Danijela i gospođa Ljubica, je uspostavljanje sudske prakse. Od privremenih mera, ja sam zatražila privremenu meru dokle god traje moj sudski postupak, da se moji embrioni ne diraju ni od strane klinike, ni od strane uprave, ni od strane ministarstva ili bilo koga u državi ko smatra da možda ima pravo na moje embrione. I evo, stigla sam do prvostepene presude koja je u moju korist. Nadamo se da neće biti obaranja, odnosno da li već sada znate da li će se neko žaliti na to? Moramo da idemo na viši stepen, to je na apelaciju u Nišu, da bi potvrdili pravosnažnost. Mislim, ne pravosnažnost, nego da bi potvrdili da niko se mene i klinike ne može tu da se meša. A na mešanje mislim na nadležne institucije. Tako da ja podržavam što mi idemo na viši sud, jer prvi sud u Leskovcu brani moja ustavna prava, nadam se da će i više sud u Nišu da brani moja ustavna prava. Danijela, ako sam dobro razumeo iz vaše priče, za vas nije bilo sluha uopšte. Sad me zanima dokle se stiglo sa vašim slučajem. Pa ja sam, imam takođe dobru vest. Posle mog odlaska, to je vraćanje sa klinike sa odgovorom da neće to da mi se vrate, to je zakon to zabranjuje. Ja sam pisala upravi za biomedicinu kako mi je rečeno da molim da mi se to vrati ili da tražim odobrenje da ja prenesem, da mi dozvolu daju da prenesem u neku drugu državu koja to radi i da tamo nastavim svoj proces vantelesne. Nikada nisam dobila odgovor od Uprave za biomedicinu. Poslato je pismo prošle godine u martu. Taj odgovor nikada nisam dobila. Umeđu vremenu ja sam stupila u kontakt sa Anom i Tijenom i pratila njihov put. Pa sam, advokatica moja i ja, pokrenula ponovo po drugi put ostavinu posle supruga, gde sam tražila da ostavinom dobijem svoje embrione i to je išlo dosta sporo i trapavo, ali eto, sreća je htela da u martu sada ove godine konačno dobijem taj ostavinski list i dobijem svoje embrione da ne sme niko da ih dira. Tako da advokatica je poslala pismo mojoj klinici gde se nalaze moji embrioni. Mi njih smo obavestili u tom pismu da sam ja sudski dobila da meni pripadaju te embrioni i sada čekamo odgovor od njih da vidimo šta će da kažu. Da li znate koliko ima ljudi u Srbiji sa problemom koji je sličan vašem? Da li ste u kontaktu sa tim ljudima, s obzirom da je problem vrlo jedinstven i komplikovan? 14 zvanično sa kojima smo ja i Ana u kontaktu. Preko novinara smo saznali da to je broj od 30 ljudi. Ja sam sticam na koji su stupila i sa ženama koje su van Srbije. Moram da kažem jednu stvar, da postoji mogućnost da broj ljudi koji će biti u našoj situaciji bude duplo veći. Odluka koju sam ja podržala i volela bi da je bila u 2016. kad se moj suprug borio sa onkološkim bolestima. RFZO je prošle godine doneo jednu jako lepu odluku da o trošku države onkološki bolesnici koji ispunjavaju norme koje su propisane mogu da ostave na čuvanje svoj
reproduktivni materijal dok se bore sa hemoterapijama i sa svim problemima koje onkološke bolesnike mogu da snađu. Nažalost, oni, kao i mi, nemaju pravno regulisano šta će se desiti ako dođe taj najgori scenariju. Njihovi partneri, njihove partnerke i njihovi roditelji. Tako da taj broj od nas 14, mogućih 30, može da bude duplo veći. Kako izgleda sada proces ukoliko se odlučite za inostranstvo? Pa to je dosta teško. Prvo treba naći kliniku koja u Evropi hoće da radi van telesnu posle preminulog jednog od supruga. Treba stvariti kontakt. Taj sam kontakt je dosta ide. Treba stvariti tu komunikaciju na stranom jeziku, pisati pisma, čekati odgovore. Ja sam već pokušavala da stupim u kontakt sa nekim klinikama još prethodnih godina, dok je još suprug bio tu. Oni traže sve rezultate da dobiju dok ste ovde u svojoj zemlji. To se njima šalje i dobijate instrukcije iz inostranstva kakve terapije treba piti ukoliko neke od rezultata nisu dobri. Onda kada sve to dođe do trenutka da treba da se radi stimulacija, onda se odlazi u inostranstvo. Tamo morate tražiti smeštaj, sve o svom trošku i onda idete na tu kliniku gde se radi van telesna. Dosta to kako za koga, ali mislim dosta komplikovaniji proces nego kada to radite u vašem gradu ili u svojoj zemlji. Dodatan stres kojim se neko... Dosta to... Ovako sad kad vas slušam zvuči kao Pirova pobjeda, ali je na kraju pobjeda zapravo. Jako deluje nekome kao mali korak, zapravo je mnogo veliki korak. Dodajte slobodno. Da, moram da dodam zašto je ovo revolucija trenutno. Moja i Anina presuda se komplet razlikuju. Ana je tražila korišćenje, premeštaj svojih embriona van Srbije. Ja tražim isključivo korišćenje u Republici Srbije u klinici gde se oni trenutno čuvaju. I ja sam to na prvostepenoj presudi i dobila. Tako da ću ja nastaviti započetu proceduru u Republici Srbiji bez da se izlažem troškovima premeštaja van Srbije i tom dodatnom stresu, stimulacijama i sl. Drugim rečima, ajte ovako, hvala vam, Daniela, hvala vam najljepše na gostovanju 150 minuta. Voleo bih da još malo prokomentarišemo slučaj Anin. Slučaj Ane Mladenović-Marković, prvi je slučaj borbe za potomstvo i zamrznutih embriona nakon smrti partnera u Srbiji, koji je pobedio na sudu, kao što ste čuli. Šta će on promeniti u pravnom smislu, to proverava Andrijana Radičević. Andrijana, da li je na pomolu izmena zakona o biopotpomognutoj oplodnji? Miloše, očekuje se da u budućnosti dođe do nekih predloga za izmenu zakona o biopotpomognutoj oplodnji. Šta ovaj zakon znači upravo u ovim situacijama kada dođe do smrti jednog supružnika i kako onda ti embrioni mogu da se iskoriste? Najbolje će objasniti advokat Acu Radivojević. Dobar dan. Ja samo izvinim Acu Manojlović. Pa gledajte, sama činjenica što zakon postoji, to je već dobra stvar za celokupno društvo. Sam zakon ovakav kakav jeste, je malo ostavio prostora za nedoumice i za razna tumačenja. Zakon treba malo precizirati, baš zbog ovakvih stvari kao što je slučaj konkretan u kojem pričamo, a to je šta se dešava kada jedan od partnera premine, ko raspolaže tim embrionima i ko ima pravo na te embrione. Pa šta će to, kako ti embrioni mogu da se iskoriste, pošto verujem da ima još takvih slučajeva? Ima takvih slučajeva, mi na tome i radimo da omogućimo ljudima preživelim bračnim drugovima da mogu da iskoriste te embrione, zato što je taj embrion njihov genetski materijal, neko deo, njihov deo. I samo su iz nekog razloga partneri odložili, da kažem tako, razvoj embriona. I odlučili su da oni odluče kada će biti obavljen embriotransfer. U slučajima kada premine jedan bračni drug, se postavlja pitanje da li drugi bračni drug ima pravo na taj embriotransfer. Naše mišljenje je da ima pravo na embriotransfer, ali da onda zbog smrti bračnog partnera treba urediti budućnost tog deteta. Ukoliko ti slučajevi dođu do suda, odnosno ti sporovi mogu da potraju i godinama, da li se nešto menja u smislu, da li će se promeniti dužina odležavanja tih embriona i čuvanja na klinikama? Šta mislite?
Pa trebalo bi da sve te klinike, specijalizovane bolnice, kada saznaju da postoji spor, pošto je uvek tužena onda ta specijalizovana bolnica koja ne predaje embrione, da te embrione jednostavno omogući da se produži rok čuvanja, pošto je po našem zakonu do 5 godina može, međutim embrioni bez ikakvih problema mogu da se čuvaju 10 godina, to je potvrđeno i u svetu i u raznim drugim državama, a imate slučaj u Americi pre nekih godina dana da je embrion koji je bio star 40 godina je jednostavno iskorišćen, rođeno je dete zdravo, sposobno, tako da, znači, da mogu u dobrim uslovima faktički neograničeno da budu čuvani. A šta je onda tu ključno, odnosno gde je došlo do spora u etičkom smislu? Pa možemo pričati i o pravom i etičkom. U etičkom smislu se postavlja pitanje da li postoji saglasnost preminulog bračnog druga da se taj embrion iskoristi. Zakon kaže da kada su živa oba partnera, da bez saglasnosti drugog partnera se taj embrion ne može iskoristiti. Međutim, kada premine jedan od partnera, u slučaju muž, onda drugi partner raspolaže tim embrionima, zapravo stiče pravo jer on nasleđuje prava i obaveze. I onda u tom slučaju apsolutno je izvodljivo da preživeli bračni drug, u konkretnom slučaju žena, iskoristi taj embrion. E, onda se tu postavlja pitanje budućnosti tog deteta. A zato se mora sa ovim zakonom, zakonom o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, uporedo menjati zakon o nasleđivanju, zakon o matičnim knjigama i porodični zakon. A zašto? Šta ti zakoni povlače sa sobom kad je u pitanju dete i njegovo nasledstvo? Pa da pođemo prvo zakon o nasleđivanju ili prvo kažem porodični zakon. Porodični zakon kaže da dete rođeno do 300 dana nakon smrti bračnog druga, odnosno oca, ili nakon razvoda braka se smatra da je otac deteta preminuli bračni drug ili muškarac koji se razveo, a dete se rodilo u tom periodu. U ovim slučajima je očigledno da će do rođenja dete doći nakon proteka 300 dana. Znači, ili godinu dana, dve godine, nekoliko godina ako se iskoristi. Onda se mora postaviti pitanje ko se upisuje kao otac tog deteta, da li to dete ima pravo na nasleđivanje. Između ostalog, ne možemo mi sačekati ni 40 godina taj embrion, pa da onda neko stiče neko pravo. Znači, zakon bi se moralo regulisati da nakon smrti bude upoznat u ostavinskom postupku, da bude upoznat sa strane da embrion postoji i da se neko taj embrion izdvoji iz ostavinske mase i da se odredi neki rok u kome će se odlučivati o imovini ukoliko iz tog embriona nastane, rodi se zdravo dete i do kog roka ima pravo da potražuje svoj nasljedni deo i da li će jedan deo imovine preminulog partnera biti zamrznut u korist tog embriona ako se on bude realizovao. Samo mi kažete na kraju, ali očekujete promjene u pravnom smislu i sudskim procesima i kada? Pa sama činjenica što je doneta ovakva presuda, to je već jedan ogroman korak. Mora se uključiti društvena zajednica u ovo, uopšte društvo kao društvo, jer ovo je jedna izuzetno ozbiljna materija. Treba se formirati jedan odbor, ja uvijek to kažem, u koji bi bio i pravnici, i lekari, i sociolozi, i psiholozi, i možda i predstavnici crkve, i jednostavno definisati, urediti te stvari zbog budućnosti te dece koji će u budućnosti, kako nauka napredovati, verovatno se više i više na takav način dolaziti na svet. Hvala vam, gospodine Manojloviću, na svim ovim pojašnjenjima. Kao što ste čuli, očekuje se izmena kako zakona o biopotpomognutoj oplodnji, tako i niza seta drugih zakona koji se tiču upravo ovakvih slučajeva i rađanja iz zaleđenih embriona. Miloše. Hvala, Andrijana. Nastavljam razgovor u studiju sa Tijanom Prezerenac Nedeljković. Evo šta me zanima. Pričali smo malo i dok je advokat pričao o slučaju. Vrlo interesantno, čudno je sve to i vi ste sami zaključili na kraju krajeva da ste prirodnim putem zatrudnili, niko ne bi dovodio u pitanje etiku, moral, pravni aspekt. Pravni aspekt i u smislu nasljedstva možda i da, ali taj etički i moralni, pa čak i religijski aspekti koji se uporno pominju ženama, muškarcima koje koriste van telesnu, jednostavno nije pravedno i diskriminatorno je. Zato što ja sam imala potrebu, morala sam da koristim savremenu tehnologiju. Da sam mogla prirodnim putem, to bi bilo super. Ja ne bi imala, to bi bila toliko lična stvar, ja ne bi morala potrebe da se ja opravdavam moje etičke, moralne i religijske razloge zašto želim da imam dete nakon što mi je suprug preminuo.
Moram da vas pitam nešto sada. S obzirom da je, rekli ste, 14 slučajeva u Srbiji, potencijalno 30, a ukoliko se to proširi i na onkološke pacijente, biće ih 60 ili tako, ako sam dobro razumeo. Ali broj je zapravo nebitan za ovo što hoću da vas pitam. Da li planirate da se aktivirate na tom polju? U smislu, da li planirate da osnovete neko udruženje? Da li planirate da nastavite, da branite sada prava ili da pomažete nekome ko zahteva ili traži da zaštiti svoja prava? Mi to radimo, ja i Ana radimo to bez osnivanja udruženja. Ja možda ga osnujem, a da sam ja jako protiv tih svih regulativa pravnih i sličnih, da moram da budem udruženje da bi nešto uradila. Moj Janin glas je već u javnosti već 2 godine i zbog toga što smo u javnosti, mi smo neke stvari radile. Mi sa aktivizmom bavimo, ja se bavim aktivizmom već poslednje godinu dana, jer sam imala strah da uđem u sudske procese zbog Aninog iskustva. I ono što smo mi za godinu dana uradili sa poslanicima u Skupštini, i bivšim i sadašnjim, sa raznim nevladinim udruženjima i organizacijama, mi i dalje aktivno o tome radimo, zato što to što sam ja dobila sudsku presudu, to što smo ja napravile sudsku praksu, ne treba da bude kraj. Ne treba da ljude koji su u toj najgoroj situaciji dovodimo u situaciju da uzimaju advokate, da idu na sudove, da tuže klinike, a te klinike čuvaju nešto najvrednije što oni imaju. Da ne bi tu bio neki antagonizam i stvaralo se bespotreban stres, mora institucija nadležna da reaguje. Ona će da reaguje tako što će da uvede pravila, što će da uvede pravilnike, što će da promeni zakon i da reguliše ne samo za ljude koji su na vantelesnoj, nego i sve ostale koji će koristiti pogodnosti savremene medicine. Za kraj razgovora, shvatio sam da čekate drugu stepenu odluku, odnosno odluku Višeg suda, jel? Jeste. Kada to očekujete? Pitam vas zato što bih se radovao da na neki način obeležimo i vašu pobedu. Ne mogu da vam kažem vremenski rok jer ne znam koliko će to trajati. To će biti, to je Viši sud u Nišu, to može da bude za mjesec, dva, tri, može do kraja godine. Ja se nadam da će biti brzo, kao što i moja prvostepena presuda jako brzo došla. To me hvala sudijama dole u Leskovcu. Vidjet ćemo kako će, kojom brzinom će Niš da ide, ali ne plašim se i mislim da će to ići brzo i do kraja godine svako ko ćete imati, a može čak i ranije lepe vesti. Hvala vam najlepše na gostovanju 150 minuta. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Da se nastavi u ovom maniru kako se do sada dešavalo.